Gospođo Colić, u toku letnje pauze, kada je manje dece u vašim objektima, kojih je 6 u gradu, svakako da se radi i na generalnom čišćenju i na održavanju, recite mi da li ima u planu nekih većih investicija u toku ovog leta i ajmo negde da kažemo po objektima šta će se raditi ovog leta. Tako je. Osim ovih svakodnevnih radova, radit ćemo u 3 vrtića. To je vrtić Crven kapa, Neven i vrtić Bambi. U Crven kapi menjamo podove i krečenje. Radit ćemo kanalizaciju u vrtiću Neven, jer tamo je to već dugogodišnji problem. Mi u kupatila nemamo slivnike, nikada nismo imali, međutim sada osim kupatila kopaće se, pločice menjamo, vrata, apsolutno sva kupatila, dečija kupatila, čak možda i kupatila za odrasle. I vrtić Bambi krečenje. Vrtić Bambi nije krečen od kako je otvoren od 2006. godine. Pa i oktobra meseca radit ćemo najverovatnije u vrtiću Lane prostor iznad magacina. Tu je terasa koja je već godinama, godine su učinile svoje pa je propala. Imamo problem u magacin jer se pojavljuje vlaga i imamo u planu da zatvorimo i da dobijemo jednu lepu radnu prostoriju. I to je nešto što će da teče, znači, u toku leta. Do 20. augusta trebalo bi da se završe radovi, da bi mogli da očistimo vrtiće, da pripremimo za 1. septembar. Da se zahvalim lokalnoj samoupravi. Naravno, sve šta god smo mi isplanirali i potražili, nama su sredstva dozvoljena. I nama će taj novac i da pokrije to što smo imali u planu. Naravno, radit ćemo i naredne godine, kao i svake godine. Pomalo, pomalo i svaki vrtić ćemo da osvežimo i da obezbedimo jedan lep prostor za rad i vaspitača i za rad naše dece. Recite mi, pored radnika koje ste angažovali, ko još pomaže kada je osvežavanje ambijenta u pitanju? Naravno, kao i uvek, vaspitači i medicinske sestre. U vrtiću Neven su sami vaspitači farbali ogradu, u vrtiću Bambi isto. Sad trenutno iscrtavamo zid, sami ulaz u vrtiću Bambi i to će da bude nešto mnogo lepo za našu decu od septembra kada uđu, jednostavno nema da prepoznaju svoj vrtić, sam taj ulaz. Ali vaspitači sami rade sa našim sopstvenim sredstvima. Snalazimo se i mi sami znamo da smo jako kreativni i puni ideja. I ovo je kreativnost na delu, ili tako? Tako je, kreativnost na delu, samim tim što ćemo i jula da imamo profesore i decu iz škole da nam iscrtaju zid u vrtiću Lane, zajedno sa decom koje će da budu u toku leta da borave ovde u vrtiću, ali zabavišne grupe. To smo već isplanirali i dogovorili se sa Visokom školom strukovnih studija u periodu od 7. do 14. jula. I to će da bude isto nešto lepo i novo za nas.